ako vam je potrebno pecivo za poneti ili ono koje će deca obožavati, apsolutno vam preporučujem baš ovo. Pogledajte, čak je i rub punjen sirom, a sve je fantastično mekano i sočno. Pripremu započinjemo tako što razmerimo 800 grama mekog brašna i stavimo u posudu. Sad ovako u sredini napravimo udubljenje, pa stavimo 1 kašičicu šećera i 10 grama suvog kvasca ili 30 grama svežeg. Ovdje imam 500 ml tople vode i sipat ću prvo malo da razmutim ovaj šećer i kvasac, pa ću da nastavim da sipam ostatak. Sipam toplu vodu, jer kada sipam toplu vodu, testo brže naraste. Sipam i 50 ml ulja i dodajem 1 kašiku soli. Sad sve to ovako mešam varjačom. Sa varjače skinem višak testa, pa nastavim da mesim rukom. Ovako malo okrećem posudu i prebacujem testo. Nemojte pritiskati i nemojte žuriti, samo ovako lagano. Kada je testo skoro umešano, uzmem 20 ml ulja, pa ga prelijem. Ovako malo umočim ruke kako bi mi se testo lakše odlepilo i nastavljam da mesim. Kada je testo upilo skoro s ulja, ovako ga okrenem, pokrijem krpom i ostavim da stoji 30 do 60 minuta na toplom mestu. Omekšamo 100 grama maslaca i stavimo sa strane. Testo koje je naraslo izvadimo na radnu površinu, stavimo malo brašna i samo ga lagano premesimo. Potrebno je da ostane mekano, nemojte dugo mesiti kako bi ga mogli lako razvući. Prvo ovako malo rukom razvučete, pa onda oklagija. Ovako rukom oblikujete u pravogaonik koliko je to moguće. Uzmete onaj omekšali maslac, pa cijelu ovu površinu sa njim namažete. Kada budete premazivali, ostavite ovako samo jednu malu ovdje gore štrafticu koja nije namazana, da bi nam se testo moglo zalepiti. I sad uvijam. Kada uvijete, okrenete, pa sada presečete na 2 ili na 3 dela. Sasvim je svejedno, zavisi koliko mesta imate u zamrzivaču. Uzmete ovako neku tacnu, bilo kakvu, stavite ova 3 dela, ovako, pospite brašno između, da se ne zalepe, i od gore, pa u zamrzivač 20 minuta da nam se stegne maslac. Nadev po želji. Možete standardno sir, jaje, so, možete i ovako šunkarica, trapist, malo paradajza sa kečapom ili već kakvu mešavinu da imate. Sve to izmiješamo. Treba nam još i ovako malo kriškica tvrdog sira, može biti i ovako izrendan, može biti feta sir, kako god da imate. Sad ja ovo promešam i ovaj nadev je gotov. To bi bilo to. Kada se testo ohladi, uzmete ovako jedan po jedan deo i sad uzmete neki sekač nož, nije ni bitno, i odsečete ovako malo deblje delove. Okrenete ovako ovaj deo. Ako se lepi, dodate malo brašna
i slobodno ovako rukom raširite. Možete rukom, možete oklagijom, kako god da vam je lakše. Na primjer, raširite ovako. I sad uzmete 2 sirića. Prebacite ovako preko. Umotate i ovako ivice stisnete. Napravite jedan mali čamac. Ovako. I to stavite sa strane. Sad uzmete drugi deo tijesta i postupak ponovite. I evo ih. I sad u ove proreze stavljate nadev. Kako će ovo fino da bude na kraju. A moja deca obožavaju. Sin me već pitao, a kad će biti gotovo? Dok ne kreneš napolje, bit će. Sad kad ovo ovako završim, pa ja uzmem onda ove komadiće sira koji su mi preostali, pa stavim od gore. Malo ih još dodatno iseckam, neću ih rendati ni ništa, otopit će se oni u toku pečenja. Ukupno sam utrošila, ne znam, 200 grama tvrdog sira. Tvrdi sir, koliko god da ga stavite, nećete pogrešiti. Imam ovdje u još jednom plehu, dobila sam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 komada. Sad ćemo da napunimo i ovaj drugi, a ovaj ostavljam pokrivenu krpom da raste. Nakon 30 minuta, pošto testo naraste, umutim jedno žumance sa 1 kašikom mleka i ovom smesom premazujem rubove. Sad po želji možete od gore staviti malo origana na svaki ovaj sir, pomalko, da zamiriši. I sad okolo na ovaj rub susam. Kada ovo završim, uključit ću da se rena zagreje na 200 stepeni. Tamo ću još malo da ostavim ovo testo da naraste. I kada se rena zagreje, nosim pecivo da se peče. Pecivo se ispeklo. Vreme pečenja 25 minuta. Za dodatnu mekoću ivice možete blago premazati otopljenim maslacem ili uljem. Ovako premazano pecivo pokrijem krpom i ostavim da se prohladi do posluženja. I da vam pokažem na kraju šta smo dobili. Pogledajte koliko je to mekano i fino. Predivno meko pecivo za sve prilike.